Ne znam, sam dobro čuo, ali ovo je obezbeđenje na Toki Voki, da je pala u nesvest, šta je? Da, i ko je pala? Kija, ne. Ako sam dobro razumio, rekli su doktorka se uplašila jer je pala Kija u nesvest, tako je. Nemoj zemlja. Ako sam dobro razumio, neću da... Al se bu... Šta kažeš? Strašno. Pa valjda nije ništa strašno, možda je samo iskrije. Boli nešto. Ali iskreno, brate, kad je pod kolenicom. A tu je boli, jer? Jedno ako je nabijeno. Ovde je ne, ovde je. Oni njoj, znaš, na stepenicu ne nažuljio, razumeš? Bog, to je do jara, to je znači li da meni neki. Pa samo da nije pukla koz, već. Evo je. Jebali ste ješ. Ne može. On ima da tigla. I on je pao nazad, tako.